Ono što mogu jeste da izreklamiram jednu zdravu kafu koju sam koju mi je poslao prijatelj koji proizvodi. Znači, ova kafa je sigurno dobra. Zove se zdrava kafa. Sastoji se od soje, raži i nauta ili leblebija. A sad ću da vam kažem kako možete da nabavite. Evo sad će Saleta da omiriše. Lepo miriše. Da kaže. Znači, kontakt je 063-875-7745. Znači, zapamtili ste. 063-875-7745. Ili preko maila Nikola Burini. To je jedan Italijan koji je došao u Srbiju i svidalo mu se u Srbiji i ostao, kako se zove, u Srbiji da živi. Nikola Burini @gmail.com. Cena kafe 100 grama 95 dinara, 200 grama 180, 500 grama 470, kilogram 900, 3 kilograma 2500, 5 kilograma 4000 dinara. Šalje se na adresu kurirskom službom. Ima i Instagram zdrava_kafa. Ovo sigurno mogu da preporučim. Ona cikorija, ne znam da li tu ima neka hemija. Ovo je rok trajanja praktično neograničen. Tako da preporučujem ko hoće da se skida s kafe ili ko voli da pije kafu, da pije ovu zdravu kafu. Znači, zdrava kafa. Kurirskom službom vam stigne brzo. To bi bilo što se tiče zdrave kafe.